Pozdrav, dragi gledaoci. Dobrodošli na drugu epizodu podcasta Novog magazina pod nazivom Napuštanje uglja na Zapadnom Balkanu. Moje ime je Damir Dizdarević i ja ću i danas i u narednim epizodama biti vaš voditelj. U prvoj epizodi dotakli smo se urgentnosti napuštanja uglja, kao i visoke cene koju plaćamo zbog njegovog korišćenja, a ponajviše u sektoru zdravstva i zaštite životne sredine. Moj današnji gost biće Aleksandar Kovačević, ekonomista u energetici i ekspert za ovu oblast. Sa njim ćemo pričati o tome da li napuštanje uglja predstavlja veliki ekonomski rizik i put u ekonomsku propast, ili je to možda čak i razvojni potencijal našeg regiona koji moramo iskoristiti. Tu ćemo govoriti o potrebama za investicijama u nove izvore energije, potencijalima obnovljivih izvora energije u regionu, a govorit ćemo i o pravilnoj energetskoj tranziciji. Ona podrazumeva da tranzicija ne bude samo blagovremena, već i pravedna po one najpogođenije, poput rudara i radnika u tim industrijama. Snimanje podcasta podržano je od strane Fondacije za otvoreno društvo Zapadni Balkan, a možete ga pratiti na našem YouTube kanalu. Dodatno, dostupni smo i na podcast platformama poput Spotify-a i Deezera. Takođe, zapratite nas na društvenim mrežama, aktivni smo na Instagramu i na TikToku. Nadam se da ćete uživati u današnjoj epizodi. Dobar dan, Aleksandar, i dobrodošli u emisiju. Da li se možete predstaviti i reći nešto više o sebi, meni i gledalcima? Pa da, ništa, to je ekonomija energetike, pre svega, eto, već 35-6 godina. Dosta tog nekog posla u industriji. Bavio se u raznim zemljama, raznim krupnim energetskim stvarima. Ovde na malo više za Ujedinjene nacije u smislu rekonstrukcije energetskog sistema posle rata 1999. i tako dalje. Nekoliko knjiga u toj oblasti. Jedna je za Ujedinjene nacije oko energetskog siromaštva iz 2004. godine. Ta knjiga je postala na neki način standard za analizu energetskog siromaštva, korišćena u raznim zemljama, u Evropskoj uniji, Svetskoj banci i tako dalje. I druga knjiga za Međunarodnu agenciju za energiju, analiza energetske politike u zemljama Balkana, 8 zemalja u tom trenutku. Jedan broj radova, nešto za Svetsku banku, nešto za Oksfordski institut za energetske studije i tako dalje. Zahvaljujem, zaista impozantna biografija i čast mi da vas imam kao gosta i da možete da kažete gledalcima vaše viđenje energetske tranzicije i napuštanja uglja na Balkanu. Ja bih tu prvo počeo sa jednom konstatacijom, ali i sa pitanjem. Uglavnom, kritičari energetske tranzicije i napuštanja uglja govore da je ugalj zaslužan za naš ekonomski razvoj, da smo koristili fosilna goriva decenijama, koja se zbog svoje upotrebljivosti, pristupačnosti i niske cene prosto izvadila mnogo ljudi iz siromaštva i unapredila rad industrije. Sada je na red došao i borba protiv klimatskih promena i napuštanje uglja, a oni često upućuju na to da će to dovesti do ekonomskog razaranja. Pa sad, šta je vaše mišljenje? Da li je ovo prosto neka podvala nekih zemalja, da prosto tako kažemo, gde će ekonomski razoriti region Zapadnog Balkana? Da li će stanje ostati isto ili je ovo neka šansa za ekonomski razvoj? Dobro, tu ima čitav niz opaski koje se na to mogu napraviti. Jedna je originalna energetska politika Jugoslavije posle Drugog svjetskog rata uopšte nije poznavala ugalj. Čak što više, proizvodnja uglja je tokom 50. i 60. godina opadala. Jedan porast neposredno posle Drugog svjetskog rata i iza toga kada je energetska politika uhvatila svoj zamah, u stvari je proizvodnja opadala. Tadašnja energetska politika se fokusirala na hidroenergiju, na uvoznu naftu i na moguću gradnju nuklearnih elektrana. Čuveni program sa 14 nuklearnih elektrana na teritoriji bivše Jugoslavije. Kojih je jedna prošla. Jedna je izgrađena. Ali
nezavisno od toga, znači u to vreme je industrija osposobljena da učestvuje u gradnji nuklearnih elektrana. Osposobljen je nemali broj kadrova, znači inženjerski kadar i tako dalje, do te mere da je ta kadrovska industrijska infrastruktura omogućila gradnju kasnije, kada je energetska politika promenjena i orijentisana ka uglju, a to se desilo tek početkom 70. godina. A zašto je došlo do toga? Zbog čega? Zbog različitih međunarodnih okolnosti, da sad ne ulazim u to. Znači, pre svega tadašnji trgovinski sporazum sa Sovjetskim savezom, koji je u stvari ključni moment. Energetska politika je promenila orijentaciju, ali je industrijska sposobnost tu. I objekti koji su izgrađeni neobično visokog kvaliteta i kad poredite istovrsne objekte na teritoriji Jugoslavije i njihovih 50 godina rada do danas, vidite da su ti rezultati izvanredniji u odnosu na istovrsne objekte u nekim drugim zemljama. U zemljama bivših Sovjetskog saveza, Vijetnamu, Indiji, Centralnoj Evropi i nekim drugim mestima. Znači, jedan specifično visoki nivo industrijske sposobnosti je bio pokazan. To je jedna dimenzija. Ima druga dimenzija. Mi smo jednu energetsku tranziciju prošli. Znači, 1992. godine u delu grejanja stanovništva se odigrala jedna tranzicija gde je napušteno uvozno gorivo. Kvalitetni ugalj, lož ulje i tako dalje. I stanovništvo se u velikoj meri orijentisalo na ogrevno drvo. To je ogroman događaj. Mi nemamo moguće sada predstavu koliko je to bilo veliko. Ali kao rezultat toga je, recimo, drvna industrija skoro potpuno nestala. Jedna izuzetno važna, moćna industrija, veliki izvoznik sa 200 i više hiljada radnika, je praktički nestala. Ti ljudi su ostali bez posla. Niko im nije dao 10 godina ili 15 godina upozorenje da će im se to desiti. Znači, vi imate cele gradove, Vranje, u Bosni, Zavidovići i tako dalje. Znači, imate cele gradove koji su ostali bez industrijske osnovice i da su svi ljudi u tom gradu ostali bez posla. A da li nam to preti i sada, Saša, sa ovom energetskom tranzicijom? Ja mislim da ne. Ovo nije ni blizu tome. Znači, prvo, broj ljudi angažovanih u rudnicima uglja je neuporedivo manji. I drugo, te dve industrije se ne mogu porediti. Znači, drvna industrija je tada i ovo malo što je od nje ostalo danas, ona je potpuno međunarodno konkurentna. Znači, produktivnost, efikasnost, inovativnost, prodaja na raznim međunarodnim tržištima. Znači, pazite, to je industrija koja je izvozila nameštaj, izvozila drvene kuće u Sjedinjene Američke Države, u Baltičke zemlje, Norvešku, Švedsku, naravno zemlje bivšeg Sovjetskog saveza, Centralne Evrope, manje više u celu Evropu, izvozila drvo. I prerađeno, i neprerađeno, i tako dalje. Dakle, imamo jednu industriju koja je bila, da kažem, u zoni međunarodne konkurentnosti. Nažalost, industrija uglja u bivšoj Jugoslaviji nikada nije bila na tom nivou. Znači, jedna stvar su elektrane koje su izgrađene na visokom standardu. Sasvim druga stvar je vrlo, vrlo siromašan resurs uglja. Niskog kvaliteta, plitkog zalaganja, visokog sadržaja sumpora, dosta vlage, dosta nepravilno u geografskom smislu, dosta nepravilnog oblika, dosta teško angažovati krupnu mehanizaciju za tu svrhu i tako dalje.
Znači, sasvim dva potpuno različita sveta. Znači, mi sada govorimo o potrebi da se jedna industrija koja nema osnovu za visoku produktivnost zameni nečim drugim što bi možda moglo imati pretpostavku visoke produktivnosti i efikasnosti. Upravo ste spomenuli, vaš završetak izlaganja bio sjajan. Šta bi ta alternativa bila i kako bi mi mogli da postignemo tu pretpostavku visoke produktivnosti, imajući u vidu da je u sektoru uglja ona poprilično niska, posebno u odnosu na Evropsku uniju? Pa da, pazite, Evropska unija generalno imala je i dalje ima u nekoj meri veliku industriju uglja. Nikada ona nije dostigla nivo produktivnosti koji se sreće u Sjedinjenim Američkim Državama, Australiji, Južnoafričkoj Republici, znači onim zemljama koje su veliki proizvođači, veliki izvoznici uglja. U Velikoj Britaniji se recimo odigralo napuštanje uglja 80. godina prošlog veka sa pretpostavkom da industrija više nije međunarodno konkurentna. Pazite, napuštena je najbolja industrija uglja u Evropi u tom trenutku. Zato što nije dovoljno konkurentna u međunarodnim odnosima. Mi nismo, naravno, ni blizu tome. Znači, mi zaostajemo u produktivnosti u odnosu na zemlje centralne Evrope, Nemačke i tako dalje. A naravno, u odnosu na svetske cene i produktivnost daleko zaostaje. I to se ne da promeniti, prosto je resurs takav. A šta je alternativa na taj način? Pa, verovatno dosta toga. Znači, jedna dimenzija je naravno energetska efikasnost. Druga dimenzija je upravo biomasa. Treća dimenzija je naravno geotermalna energija. Znači, ovo je teritorija sa neobično velikim resursom geotermalne energije u odnosu na ostatak Evrope. Čak uporedivim sa nekim međunarodnim resursima. Naravno, ima klasično solarne energije vetra, ima shodno geografskim okolnostima. Znači, sve to i naravno hidroenergija koja je ubedljivo daleko nadprosečna u odnosu na evropske prilike. Znači, ima dosta resursa na raspolaganju i ja sam nekoliko puta skretao pažnju, prelazak na obnovljivu energiju je u stvari prelazak, odnosno povećanje produktivnosti i prilika za privredni razvoj. Sad kad ste spomenuli biomasu i geotermalnu energiju, ona se retko spominje u ovim konceptima energetske tranzicije i napuštanja uglja. Uglavnom je fokus na fotonaposnskim sistemima, poput solarnih panela ili na vetroelektranama. Pa sad, zašto je to tako? Iz kog razloga im se ne predaje dovoljna pažnja? Pa slušajte, korišćenje geotermalne energije, korišćenje biomase, korišćenje hidroenergije zahteva krupne infrastrukturne intervencije. Zahteva ozbiljnu energetsku politiku, zahteva prostorno planiranje, zahteva čitav niz ozbiljnih okolnosti u upravi, u organizaciji itd. To nije jednostavno. Postaviti jedan mali solarni panel je mnogo jednostavnije. Izgraditi vetropark je mnogo jednostavnije, u tom smislu zahteva manje ili prividno zahteva manje intervencija. Tako da, naravno, tu postoji razlika šta je jednostavno, šta nije jednostavno. Naravno, uvek se može odustati od razvoja. To je daleko najjednostavnije. Znate kako, razvoj je jedna, u ovom smislu, infrastrukturnom i tako dalje, razvoj je jedna dosta nezgodna okolnost. Znači, tu treba raditi, menjati neke stvari, organizovati i tako dalje. Investicije traju neko vreme, duže, često.
traži ozbiljan angažman kapitala. Znači, ako vi imate problem sa političkim rizikom, ako imate problem sa nesigurnošću vlasništva, sa nesigurnošću ugovora, onda pristup većim količinama kapitala nije jednostavan. Tako da, znači, sam razvoj ima, kao kategorija, ima dosta problema. Na drugoj strani, propadanje je mnogo zanimljivije. Znate, vi ako se nađete u državnoj upravi, u nekoj gradu, opštini, što ja znam, i ako propadanje nesmetano teče. A vi zadržavate radno mesto? Ne, vi imate tu čitav niz zanimljivosti. Znate, te nema vode, te zapalilo se ovo, te srušio se most, te došlo do poplave i tako da. Vi stalno imate neki problem koji rešavate i građani vide da vi rešavate probleme i tako dalje. Tako da je to sasvim u redu. Znači, sa stanovišta, da kažem, uprave, propadanje je neuporedivo zanimljiviji proces od razvoja. Mislim, to je dosta jednostavno. Imate više posla, što bi se reklo. I mnogo lepši rezultat. Pa, znači, moglo bi se reći čak i da, ukoliko nastavimo da koristimo ugalj bez toga, da će neminovno doći, ne nužno do propadanja, ali do zaustavljanja i do usporavanja privrednog razvoja. Vi ste nešto slično pisali u vašem tekstu za Connecting the Region, gde ste 10 dana pre onog velikog kolapsa 21. juna, ako se ne varam, upozorili na to i to se i obistinilo. Pa da li se može to ponovo obistiniti, da kažemo, i da li se situacija može pogoršati do toga? Da, ja sam u tom tekstu napisao da će se slom energetskog sistema desiti i da će se desiti opet. I naravno, desit će se opet. Mislim, ovog trenutka nema nikakvih razloga da se ne ponovi nešto slično. Čak moguće sa različitim geografskim obuhvatom. Tako da, mislim, ovog trenutka energetski sistem u regionu više ne garantuje sigurnost snabdevanja. To je strašno važan signal. Obratite pažnju šta taj signal, gde on sve ide. Prvo, taj signal je proizveo 2022. odmah posle onog velikog problema u Srbiji sa nedostatkom energije od 12. decembra 2021. Znači, imali smo drastično povećanje cena ogrevnog drveta. Znači, stanovništvo je reagovalo na okolnost da sigurnost snabdevanja električnom energijom nije potpuno. Bez obzira što je elektroprivreda u tom trenutku uradila jedan izvanredan posao. Znači, mi smo imali u jedan mah gubitak 6 velikih blokova, nije došlo do raspada energetskog sistema, nije se desilo ništa što je sad nekog ostavilo bez struje ili tako dalje. Naprotiv, znači, sve službe su reagovali očekivano ili dobro i tako dalje. Ali je ekonomski signal o tome da sigurnost energetskog sistema više nije garantovana, dospeo na tržište i tamo prouzrokovao porast cene ogrevnog drveta. Najinteresantnije od svega, cena ogrevnog drveta se nije smanjila, ni do današnjeg dana. Vi ovog trenutka, sad smo već u drugoj polovini leta, znači vi ovog trenutka imate vrlo visoke cene ogrevnog drveta. Znači, signal je prisutan. Juče je objavljen članak u novinama koji kaže da, eto, sad ove velike vrućine i velika potrošnja energije za rashlađivanje mogu dovesti takođe do problema u snabdevanju. Moguće. Ima raznih razloga za to svrhu. Sve u svemu, kažem, više nemamo više garanciju sigurnosti snabdevanja. Taj signal ide u pravcu mogućih investitora u industriji. Znači, iskustvo kaže u prethodnim godinama, to nije malo, 20-30 godina, znači imamo situaciju kad nema gasa, kad nema struje i tako dalje, prvo isključenje je industrija.
Naravno, moderni industrijski sistem zahteva visoki stepen odgovornosti, pouzdanosti, sigurnosti isporuka, rokova i tako dalje. Znači, teško za industriju da to može. Imamo signal u postojećim industrijskim postrojenjima. Nemali broj industrija u regionu gleda da nekako reši svoje energetsko pitanje sopstvenim rešenjima. Da li su to solarni paneli, da li su to neka manja kogeneraciona postrojenja, da li su to neki eventualno vetar ili tako dalje, ali vidite da industrija pokušava da reši svoje probleme sama. To ne mora uvek biti najefikasnije. Upravo to. Znači, praktično korišćenje uglja će dovoditi do novih padova u sistemu, što će i prouzrokovati povećanje cene energenata koje se najčešće zamera upravo energetskoj tranziciji. Sad, kad ste spomenuli to rešenje za industriju, na koji način se može obezbediti dovoljan kapital da se sistem obezbedi? Odakle će doći investicije? Da li je Srbija uopšte i region privlačan investitorima za investicije? Ne. Kod nas je ono što se zove prosečna cena kapitala za Zapadni Balkan je skoro 2 puta veća od evropskog proseka. Znači, nama i kamata i angažovanje osnovnog kapitala je skuplje nego na drugim mestima u Evropi. Nebitno šta su razlozi. A to dovodi do čega? To dovodi da je mnogo teže investirati. Znači, odnosno, na neki način favorizuje investicije koje su jeftinije, koje imaju niži stepen angažovanja kapitala, a ove, da kažem, kapitalno intenzivne investicije imaju tu problem. I to se vidi. To se vidi svuda. Znači, to se vidi u običnim domaćinstvima koja kupe najjeftiniji uređaj za grejanje sa saznanjem, sa svešću da efikasnost nije najbolja, jel? Ali je osnovna investicija mala. Drugo, ako vi domaćinstvo dovedete u situaciju da je sigurnost snabdevanja nije idealna, onda će on imati jednovremeno šporet na ogrevno drvo, električni šporet, teja peć, grejalicu i tako dalje. Znači, on će sam imati čitav niz različitih uređaja za grejanje, pa će onda kupiti klima uređaj, pa će sa njim i malo da se greje i malo da se hladi. Kad imate takvu situaciju, onda je dosta teško reći, ok, ja sad imam kuću, sad ću tu kuću ozbiljno da klimatizujem, recimo sa ozbiljnom toplotnom pumpom i da rešim sa jednim većim ulaganjem, ali da rešim problem na jedan efikasan i uredan način. To se ne dešava u dovoljnoj meri. Isto važi kod industrije, isto važi na različitim drugim aspektima i konačno na nivou energetskog sistema. Znači, vi u krupnoj energetici imate važna pitanja. Ekonomija obima, ekonomija standardizacije. I za jedno i za drugo rešenje su potrebne velike mase kapitala. Kako mi da privučemo te mase kapitala? Iako je, rekli ste da je stanje negativno, ali kako da snizimo tu cenu? Ja ću sad reći opet nešto što može biti heretično. Bivša Jugoslavija i naš, da kažemo, istorija ovog razvoja na ovom terenu pokazuje da su uvek bili potrebni neki sistemski zahvati, nekako rešenja gde je u međunarodnim odnosima napravljen takav iskorak koji je onda omogućio angažovanje velike mase kapitala. 1947. godine, 1947. Jedan od prvih projekata Maršalovog plana za Evropu, hidroenergija u Jugoslaviji. Jedan veliki finansijski okvir koji je onda omogućio da se grade velike hidroelektrane.
Bez toga to ne bi bilo moguće. Znači, da kažemo, državne mere i... Ne samo državne, jedan međunarodni aranžman. Međunarodni aranžman, 71. 76. Međunarodni aranžman koji je omogućio investiranje u velike rudnike i velike elektrane na ugalj. Jedan međunarodni aranžman koji je omogućio investicije u oblasti industrije. Veliki međunarodni aranžman, naša rekonstrukcija energetskog sistema od 1999. do 2004. godine je bila jedan veliki međunarodni aranžman, jedan okvir koji je omogućio više milijardi dolara investicija da se jednostavno sistem dovede u izvesno operativno stanje. Znači, to nam je potrebno. A koliko investicija, Aleksandre, treba doći iz privatnog sektora? Da li je to velika većina, da li se može kroz javni sektor izgurati ovo ili ne? Opet kažem, potreban je jedan uredan, veliki finansijski okvir. Šta on znači? Šta on može da uključuje? Može da uključuje privatne investicije, može da uključuje angažovanje domaćeg kapitala. Jedno zanimljivo pitanje koje sve vreme tu postoji. Znači, mi govorimo jako mnogo o energetskoj efikasnosti. Evo sad smo pomenuli problem energetske efikasnosti u domaćinstvu. Govorimo mnogo o pitanju obnovljivih izvora energije. Ali na drugoj strani, 12 milijardi evra se nalazi na štednji stanovništva sa jako malim kamatama. Znači, jedno potpuno logično pitanje je zašto deo tog novca nije uložen u energetsku efikasnost, u poboljšanje efikasnosti kuća, zgrada, stanova, poneki solarni panel, neku toplotnu pumpu ili nešto tako. Nije. Očigledno postoji neki sistemski razlog zašto je to tako. Znači, nije ni pitanje mentaliteta, nego sistemski razlog zbog čega da imaju poverenje u investicije. Tako je. I taj sistemski razlog nije samo okolnost u Srbiji. Znači, on se sad pojavljuje svuda. Znači, vi to vidite u celom regionu. Vidite ga u Crnoj Gori, na Kosovu, vidite ga u Bosni i Hercegovini, u Severnoj Makedoniji, vidite manje više svuda. Znači, zaista postoji jedan problem te vrste. Vi nemate ozbiljnije zahvate tipa zelene obveznice, projektne obveznice i tako dalje, gde bi, recimo, domaća štednja mogla biti angažovana. A da li su međunarodna tržišta kapitala, zelenih obveznica i zelenih zajmova u bankama, koji su sad trend u finansijskom sektoru, da se često i kaže da oni u tom smislu guraju energetsku tranziciju na globalnom nivou, da li je to možda prilika za domaće firme i za domaće investicije iz privatnog sektora ili smatrate da je to još uvek daleko? Pa verovatno je, ali opet u kontekstu jednog finansijskog okvira. Znači, ono što se nameće, i o tome sam pisao, znači, nameće se, kad vi pogledate šta se dešava u centralnoj Evropi, vi vidite da tamo korišćenje finansijskog okvira iz konteksta evropskog tržišta karbon kredita, odnosno EU ETS-a, da je taj finansijski okvir apsolutno dominira. Znači, i ovog trenutka, znači sa nekakvim iznosima u desetinama milijardi evra, zemlje centralne Evrope u stvari koriste taj finansijski okvir za investicije u obnovljivu energiju i tako dalje i tako dalje. Hvala vam, Aleksandar. Možete i kratko objasniti kako funkcionišu uopšte ti karbon krediti i ta tržišta? Pa dobro, pre svega, evropsko EU ETS tržište je naravno veliko, u desetinama ili stotinama milijardi evra, likvidno. Ako dođete u situaciju da vam Evropska komisija omogući, da kažem, besplatnu lokaciju karbon kredita, vi ih možete prodati na tom tržištu, možete ih prodati trenutno, možete ih prodati unapred. Čim je to tako, čim je
cena, da tako kažem, tržišno determinisana, vi dobijate jedan kolateral koji se može upotrebiti za investicije. I to je, mislim, jedan veliki korak, recimo, odnosno mogao bi biti veliki korak za ovaj region. I kada gledate... U suštini, izvinite što vas prekidam, ali u suštini karbon kredit se dobija za 1 tonu emisija i na osnovu njegove ponude se reguliše cena na tržištu. Besplatna alokacija bi bila da se dobiju već bez kupovine na tržištu ili na aukcijama i da ukoliko određeno preduzeće, da kažemo, elektroprivreda uštedi, to jest ne emituje tu tonu, ima slobodno. Smanji ili prekine emisiju, ono što preostane može prodati. I to je, mislim, veliki korak. Da. Ali, shvatite, to je vrsta državne pomoći. I neophodno je da ona ima nekoliko važnih osobina, znači da ima svrhu, da može se upotrebi kako treba, da ima veću ambiciju u smislu smanjenja emisije CO2 nego što su zvanični dokumenti u ovom trenutku, da je, naravno, morate imati odgovarajuću ekonomičnost, isplativost svega toga i tako dalje, da to sve zajedno ima smisla. Eto, to je otprilike pravac. I opet, veliki infrastrukturni zahvat zahteva izvestan stepen energetske politike koji to omogućava. Znači, izvestan stepen koordinacije prostornih planova, vlasničkih prava, energetske politike i tako. Jedan prosto sređen i uređen sistem sa međunarodnim okvirom. Pa ne bih ja otišao toliko daleko. Znači, ekonomija ne poznaje idealno sređene Naravno, ništa nije savršeno. Ali poznaje volju za razvoj. Znači, to još kako je važno i zahteva, kažem, jedan iskorak. Drugi, nagrada je izvanredna. Znači, pazite, ako vi možete ovog trenutka, ajde da pogledamo to, znači ovog trenutka ovi svi izvori, takozvani izvori obnovljive energije, novi, vetar, sunce, čine maleni deo energetskog bilansa, ispod 2%. Ogrevno drvo u Srbiji čini 16% energetskog bilansa. Slično je i u ostalim zemljama Balkana. Hidroenergija je preko toga. Ti 16% biomase je upotrebljeno sa strašno malom efikasnošću. Znači, ekvivalentna efikasnost je, da kažem, zanemarljivo mala. Ona je ispod 10% u odnosu na ono što se može napraviti. Znači, vi automatski možete dramatično uvećati produktivnost i efikasnost tog resursa. I samim tim proizvesti. Dobar primer su neki gradovi, recimo, uzmete grad, nije bitno. Ja sam to radio na primjeru nekoliko gradova u regionu. Znači, vi vidite, grad ima neko daljinsko grejanje, pa ima neki deo grada koji je time obuhvaćen, ima drugi deo grada koji se greje na ogrevno drvo. Sagledate koliko je to ogrevnog drveta i vi vidite da se sa tom masom sasvim uredno može grejati ceo grad i još preko toga napraviti električna energija. To je ogroman iskorak. Znači, ništa ne trošite više nego što već sada trošite, a dobijate mnogostruko veći rezultat. Energetska efikasnost je isto jedan od najbitnijih koraka. Tako je, ovo je sistemska energetska efikasnost koja nije u jednom konkretnom objektu, nego se dešava na nivou energetskog sistema. Jasno. Ajde, volio bih, Aleksandar, malo da popričamo o poslovima. Kada se govori o napuštanju ili o energetskoj tranziciji, to je uvek jedna od udarnih tačaka, pored ogromne cene. Koliko poslova, da li znate otprilike koliko je ugroženo na Zapadnom Balkanu ovom energetskom tranzicijom i napuštanjem uglja? Ja to posmatram drugačije. Ja mislim da, pazite, ako vi sad imate rudnik, nije bitno koji, vrlo je slična situacija. I sad kažete, ok, ja sad hoću da ovaj rudnik ima produktivnost
sličnu centralnoj Evropi. Opet kažem, u međunarodnim razmerama to nije spektakularno. Znači, zamenit ću tehnologiju iskopavanja, fokusirat ću rudnik na jedan dobar način i gledat ću da napravim što je moguće jeftiniji proizvod. 90% ljudi gubi posao. Znači, rudnik visoke produktivnosti ovu količinu jalovine i uglja može da iskopa sa 10% ljudi u odnosu na ono što sad imamo. I to je probano. Znači, imali smo takve situacije već u regionu, gde je praktično bez ikakvih problema drastično smanjen broj zaposlenih. Posle ponovo povećan, ali to ne veze. Imamo, znači, to je jedna okolnost. Druga okolnost, šta se dešava ako sada ti ljudi pređu da se bave nečim drugim, da se bave biomasom, geotermalnom energijom, hidroenergijom i tako dalje. Opet isto to. 10% ostaje zapošljeno i dalje u rudniku. Ima tu posla oko rekultivacije, reorganizacije tog prostora, ali onih ostalih 90% može dobiti jedan sasvim kvalifikovan, dobar posao. A da li je potrebno da se uradi nešto sa njima? Dokvalifikacija, prekvalifikacija, da li je to moguće? Koliko je to intenzivno? To je svakako intenzivno u nekoj meri, ali treba gledati stvar na jedan drugi način. Vrlo često, i to smo videli u nekim zemljama centralne Evrope, takozvana just transition ili pravedna tranzicija u režiji Evropske komisije podrazumeva da ljudi gube posao i da se onda za njih traže nekakva rešenja, mala i srednja preduzeća, neke prekvalifikacije i tako dalje. Ali pazite, gubi se disciplinovana velika industrijska organizacija. Mi sebi taj luksuz ne bismo smeli da dozvolimo. Znači, ova organizacija koja je tu prisutna, velika preduzeća sa 1000 radnika, mi imamo jako mnogo posla u infrastrukturnom opremanju, proizvodnje biomase, u infrastrukturnom opremanju geotermalne energije, hidroenergije i svega toga. Znači, to zahteva veliku organizaciju i ne bismo mogli lako da dozvolimo da se jedna disciplinovana, uređena industrijska organizacija tek tako prosto raspadne. Ona se može unaprediti, ona može dobiti mnogo viši nivo produktivnosti i efikasnosti i ona zaista može da bude, da kažem, motor razvoja za ove zemlje na Balkanu. Pa to je jako zanimljivo. Znači, u suštini, uz velike infrastrukturne projekte i investicije i prekvalifikaciju tih radnika, mi tu imamo neku šansu i da njih ponovo zaposlimo i da ostvarimo privredni razvoj na tom nivou i prosto da zamenimo ugalj nekim drugim energentima. Opustite da njih, ja bih rekao ovako, da te ljude svrsishodno zaposlimo, da oni, znači moderni pristup teritoriju je, kako bih rekao, tehnički, tehnološki, organizacijono vrlo, vrlo zahtevan stvar. Znači tu od kompjuterskih modela, dronova, analize zemljišta, korišćenja teritorije na ovaj ili onaj način, projektovanja, planiranja, izgradnje konkretne infrastrukture, to su sve poslovi koji su tehnološki zahtevni isto ili više u odnosu na, recimo, sada kopanje lignita. Znači, ja bih, ima dobra reč engleska, upskilling. Znači, ovde se radi o poboljšanju veština i sposobnosti ljudi, ali i poboljšanju veština i okolnosti industrijske organizacije. Znači, ne bih se ja bavio time, se sad ovde rasturi industrijska organizacija, pa onda nastaju neke malene organizacije umesto toga. Ne. Znači, velika organizacija ima svoje prednosti
I uopšte nije jednostavno napraviti. Znači, vi ne možete tek tako rasturiti jednu organizaciju da biste napravili neke druge, mislim, to. Da. Pa, znači, u suštini, pravilna tranzicija u regionu jeste moguća, ali ne na način koji je izvršen u Evropskoj uniji, već na ovaj način koji je... Tako je. Evropska unija ima mnogo različitosti. Znači, pre svega, nigde na teritoriji Evrope ne postoji ovakva koncentracija hidroresursa, nigde ne postoji ovakva koncentracija geotermalnog resursa, nigde ne postoji kombinacija tih okolnosti, nigde ne postoji ni ovako visok nivo prinosa u proizvodnji biomase i naravno unakrsne veze između svega toga. Znači, Balkan je rezervoar biodiverziteta koju ne treba zaboraviti u evropskim razmerama. Drugim rečima, uređenje teritorije zahteva, mislim, ozbiljne intervencije. U odnosu na nivo biodiverziteta, u odnosu na produktivnost koje teritorija nudi, mi čak imamo i neobično malo zaštićenih područja, na primjer, i tako dalje, i tako dalje. I konačno, čak i pitanje hidroenergije. Govori se o izgradnji nekih hidroelektrana i u Srbiji, i u Bosni, i u Crnoj Gori. Svuda se pominju nove hidroelektrane. Uvek se radi o velikim objektima. I uvek se radi o tome da oni svojim prvo veličinom, a onda i ekonomskim sposobnostima nadilaze veličinu ovih zemalja gde se nalaze. Znači, opet govorimo o nekoj vrsti okvira sa Evropskom unijom. Znači, moramo imati jedan sporazum kako ćemo trgovati električnu energiju sa Evropskom unijom. Jasno. Pošto se približavamo kraju epizode, možda bi trebalo samo i da se dotaknemo ukratko teme kopanja litijuma u Republici Srbiji. Da li mislite da je moguće sprovesti energetsku tranziciju bez tog resursa i da li mislite da uopšte ima ikakvog... Da li mi imamo dovoljno energije da otvaramo taj rudnik? Slušajte, Balkan raspolaže različitim mineralnim resursima. Tu se nalazi i bakar, i aluminijum, i mislim, konačno i litijum, i hrom, i feronikl, i razne druge stvari. Svi ti resursi zahtevaju ne malu količinu električne energije pre svega, radi prerade, a onda zahtevaju i ne malu količinu energije radi neke svrsishodne upotrebe. Ako ćete vi proizvoditi sad nešto od toga, baterije, automobile, nije bitno, razno svašta. Svedoci smo da je proizvodnja aluminijuma praktički zamrla. Nema električne energije za tu svrhu. Svedoci smo da je proizvodnja bakra se održava sa dosta napora i nije u stanju da plati komercijalnu cenu električne energije. Znači, šta god, u kom god pravcu da se razmišlja, opet to zahteva jedno makro rešenje i u prostornom smislu, i u saobraćajnom smislu, i u smislu energetske efikasnosti, produktivnosti, cene i tako dalje, i tako dalje. Naravno, vi uvek možete pokušati da se problem energetske sigurnosti na neki način outsourcuje, da se on ugovori sa nekim drugim. Vi kažete, evo, super, imamo ovde divne neke prijatelje, oni će nama isporučivati, nije bitno šta. Ugalj, naftu, gas, nebitno. To se neće desiti. Znači, energetska sigurnost se mora obezbediti pre svega domaćim resursom, a onda trgovina energijom treba da pomaže da se taj resurs efikasnije koristi. Ali ako ne možete odustati od korišćenja domaćeg resursa i nadati se privrednom razvoju. Da, došli smo i do kraja i upravo bih volao od vas da čujem šta biste poručili gledalcima i sumirali sve danas
izrečeno i upravo u poslednju rečenicu, da li mi imamo dovoljno prirodnih resursa i obnovljivih, u smislu obnovljivih izvora energije, da nadomestimo ugalj i obezbedimo privredni razvoj? Pa da, kako ne, ceo region ima nadprosečno kvalitetne resurse u odnosu na ostatak Evrope, kako da ne. Ovde se sasvim efikasno može obezbediti jedan novi, da kažem, razvojni kontekst koji bi onda omogućio i sve drugo u smislu korišćenja energije, da li u mineralnim industrijama, da li naravno u drvnoj industriji, da li u proizvodnji bilo kakvog drugog industrijskog proizvoda ili pak recimo u nečemu što je danas energetski vrlo zahtevno. Znači, ako vi hoćete jednu IT industriju koja se ne može zamisliti bez velikih kompjuterskih centara. Veliki kompjuterski centri danas u svetu su ozbiljni potrošači energije. Znači, imamo preduslove. Ja sam čak nekoliko navrata napisao i pominjao da je ovo jedan prostor koji ima visoku konkurentsku prednost za kompjuterski centar u odnosu na ostatak Evrope. S raznih razloga. Znači, moglo bi se i reći da napuštanje uglja u ovom regionu može dovesti i može biti šansa za ekonomski razvoj. Pazite, ugalj je već praktički napušten po prirodnim okolnostima. Znači, objekti su stari, na kraju svog životnog veka. Dobar deo rudnika je praktički na kraju životnog veka ili utrošen. Imate neke kombinacije, znači imate relativno bolji rudnik, ali uz njega je jako loš objekat, ili imate vrlo loš rudnik, uz njega je relativno dobar objekat, ali vi nigde nemate kombinaciju u kojoj se dobar rudnik nalazi uz dobru elektranu. Znači, to praktički u regionu nema. Znači, može se reći da i po prirodnim putem mi dolazimo do toga, ali da je to neminovnost. Da, ali to je to. Rezultat toga je ogroman problem energetske sigurnosti. Znači, moramo se suočiti sa vrlo ozbiljnim problemom energetske sigurnosti. Hvala vam, Aleksandra. Došli smo do kraja ove epizode i drago mi je što ste bili moj gost u ovoj epizodi i vidimo se nekim sledećim putem.